Dobro večer, dragi gledalci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije pričamo o predstavi Venera u krznu. Reč je o autorskom projektu mladih umetnika koji je inspirisan sižeom jednog od najintrigantnijih romana 19. veka, koji je svojim pojavljivanjem izazvao skandal slobodnim bavljenjem temom seksualne izopačenosti. Premijera je bila pre nekoliko dana, a druga repriza nas očekuje 27. juna u beogradskom prostoru Garaža. Nešto više o ovoj predstavi razgovaramo sa mladim umetnicima. Večera sa nama Gorica Regodić i Ljubomir Ristić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Hvala, bolje vas našli. Hvala što ste večera sa nama i eto što najavljamo predstavu. Bila je premijera, čula sam da su pozitivne kritike, jesu se slegli utisci? Jesu, boga mi. Pa meni nisu još. Nisu još. Mislim, prva repriza je bila, ovo je već druga. Jeste, ali jedan dan za danom, to je onako dobar tempo. To je dobar tempo i ne stignete ni da razmišljate. Tako je. Uopšte, jedva smo došli sebi. Prvo igranje, drugo igranje, odmah vezano i haos. Da, ali dosta ste i radili, jel tako, na ovom projektu? Jesmo. Jesmo, boga mi. Uložili smo dosta. Dosta truda, jel tako? I, tako je. I sama priča je zanimljiva, adaptacija, jel tako? Jeste 19. vek, 21. ali ste vi nekako uspeli da uklopite. I nekako mi se čini da i tada, bez obzira što je tad bilo, jel tako, malo drugačije vreme i drugačija sredina, postoje neke stvari koje su postojale i tad i sad. Mi smo to malo modernizovali, ali teme kojima se bavimo su vrlo aktuelne i mislim da su i tada bile aktuelne. Mislim, Nušić piše koliko, mislim, koliko dugo se njegovi radovi ove, igraju, koliko se njegove drame već igraju, to je zato što postoje neke određene aktuelne teme koje podržava i taj njegov tekst i, recimo, u našem slučaju tekst Leopolda von Zahira Mazoha, samo malo adaptiran na neke druge okolnosti, ali u suštini vrlo slična priča. Tema, da, vrlo slična priča. Predstava govori o korupciji, o vlasti, o odnosu, je li tako, u adaptaciji, je li tako, glumica, upravnik. Šta je to što njih muči? Kroz kakve situacije prolaze? Pazi, nas je ovako inspirisao komad i film Romana Polanskog, gde je Polanski uzeo komad Davida Iva. I tu je pokazano nekako odnos moći. Dakle, odnos poslodavca i odnos zaposlenog. Tako smo mi to uzeli i iskoristili malo to i prilagodili ga nekom našem periodu, našom mentalitetu ovde. I bukvalno to je odnos zaposlenog u pozorištu i nekog ko dolazi na casting. Dobro. To je priča u jednom o castingu koji je korumpiran, namešten, kao i većina. I, da, ali nije svaki to, moram. Nije svaki, nije svaki, ali dešava se tako u suštini. Tako da, šta se dešava? Može najbolje da kaže ona. Gorica je glumica. Gorica je glumica. Ti si upravnik. Ja sam. Tako. Dobro. Pa znači, i borba je negde polova, i borba klasa. Mislim, mi govorimo danas o nekoj demokratiji, ali u suštini klasa i dalje postoji. Klasna podeljenost postoji. Hteli mi to da priznamo ili ne, jel? Tako da i o tome govori negde, ali najviše o toj raspodeli moći i to. Dobro. Ko vlada, a ko mora da se prilagodi. I da li mora da se prilagodi i kako može da se ne prilagodi i da ostane sebi veren. Da. Znači, Vanda, jel tako, koju igraš ti, dolazi na casting, na audiciju. I šta upravnik traži od nje? Kakva je to vrsta korupcije? Sa kakvim se ona problemima susreće? Jel na kraju pada pod njegov uticaj ili izlazi kao pobednik? Pa to ne smemo da otkrijemo. A to nećemo da otkrijemo. Dobro. Morate da dođete da gledate. Da. Moći ti? Pa hajde ti krenu, pa ću ja da završim tačno. Da, pa će da se upravnik dozvoljava glumici. Hvala, upravnik. Ništa, ništa. Pa, u suštini, nailazimo na razne vrste nekih nesuglasica. Mi smo ubacili u ovu adaptaciju neke stvari iz ličnog iskustva koje smo doživeli, raspisivali smo takve neke događaje, pričali smo sa kolegama, skupljali razne neke informacije, tajne i iskoristili da pokažemo, iskoristili ovu priliku da to pokažemo na sceni. Dobro, znači biće svega, je li tako? Svega. I to su možda te neke teme koje muče svakog od nas, neke situacije u kojima smo se možda i mi našli i da vidimo kako se, eto, i glumica izborila sa tim, a i sa druge strane, ali tako i upravnik. Pa tako je upravnik, znači jedna osoba koja je tu, ajde da kažemo njega, on se zove Stanoj Đokić, njega ja to značim. On je osoba koja je neiskusan u svom radu, postavljen je tu jer je postavljen. I prvi put režira i sada on traži nešto što on želi da vidi, ali ne može to da nađe zato što je to jednostavno. Ne može da ga nađe.
takav je čovek, takav je njegov mentalni sklop. I u tom trenutku se pojavljuje Wanda koja u njemu izaziva nešto što on želi da vidi, ali on to ne dobija od nje. I onda tim njegovim nametanjem, njegovim odnosom, on izvlači to iz nje da bi dobio bukvalno na silu. Jasno. I tu nastaje tako sukob. Pa naravno da nastaje sukob. Čim je nešto na silu, nastaje sukob. Logično. Tako je. Da. Dobro. Recite mi, kao što smo rekli, ovo je druga repriza. Beogradski prostor garaža, gde se nalazi? Ja sam to nazvala Beogradski prostor, je li tako? Yes. To je adaptacija. Adaptacija prostora. Adaptacija prostora. To je naš jako dobar drugar i kolega Jovan Gulan, koji je mladi glumac, takođe fenomenalan mladi glumac. On je otvorio, rešio da otvori nešto što će imati alternativnu scenu. I sada taj prostor polako prilagođava potrebama koje su potrebe, ja mislim, naše i društva i grada Beograda, mislim da manjka u takvim stvarima, mikser se sad zatvara, jednostavno fale alternativne scene. Tako da ima alternativnu scenu, sad otvara letnji bioskop, letnju scenu, i to je onako jako lep jedan prostor, ima i garaža za popravljanje motora, pravljene custom bajkova. Pored toga imaju, prave svoje pivo, imaju draft night. I imaju koncerte. Koncerti, svirke mladih kampira, mislim, prostor. Eto, nismo znali, to je jedan novi, je li tako? Tako. Da, podržavaju mlade umetnike. Što je najbitnije. Što je najbitnije, tako je. I nekako mi se čini da možda upravo tako i garaže, i prostor, i pivo, kao što ste rekli, sve je nekako uklopljeno. I naravno Venera u krznu. Yes. sve kako treba. Gde mogu karte da se kupe? Karte mogu za 27. mogu da se kupe u garaži direktno, a mogu da se poruče na telefon 063-1937-522. Dobro, a garaža se nalazi gde? Garaža se nalazi Bulevar Vojvode Mišića 47, to je preko puta Hale 2. Sajma. Dobro, sajma. Da, tako. Dobro, blizu nam je, družimo se tamo. E sad, nekako ste se fokusirali na, jel tako, beogradske izvođenja predstave, ali planirate, jel tako, Crnogorsko primorje, čekate odgovor kada će se igrati u Budvi, jel? Nadamo se da će se igrati. Da. Čekamo, poslali smo prijavu sada za Budva grad teatar i čekamo odgovor da vidimo da možemo da se probimo da odemo nekako na festival. No, pa lepo, dobro. Veliki zalogaj. Pa dobro, ali za početak Beograd. Za početak jer Beograd. Smo tu i moramo od negde da krenemo, a i kraj sezone. Yes, što je bilo nezahvalna pozicija. Da, to mi je onako fascinantno bilo. Pozorišta prestaju prosto da rade, prestaju, jel tako, repertoari, izvođenja, ali vi ste krenuli kod vas premijera. Pa mi bismo... Kada drugi prave pauze, vi krećete da radite. Pa mi bismo da vidimo nekako da iskoristimo taj letnji period, da unapredimo predstavu još više ukoliko nešto nedostaje u zavisnosti od kritika, u zavisnosti od gledalaca. Pošto je to recimo praksa na Broadwayu, ali to kod nas nikad nije zaživelo uopšte, da ljudi ostavljaju komentare recimo neke ili da porazgovaraju sa nama i da bi mi mogli da unapredimo taj pa da nazovemo proizvod. Jeste. Da li će posle predstave postojati ta interakcija, da li ćete imati vremena da razgovarate sa ljudima koji su došli da vas gledaju, da li će doći do neke diskusije? Alternativni je prostor u pitanju i ima, mislim, jednostavno mi ćemo ostati tu kogod je voljen, željen da podeli svoje mišljenje s nama. Mi bi voljeli da To je zanimljivo jer imate, jel tako, tu povratnu informaciju i možda neko ispriča svoje iskustvo. Tako, a i na kraju krajeva, mislim, osim što ćemo moći da doradimo do septembra, oktobra, do početka sezone, postoji festivali letni koji bismo mogli da posetimo i bilo bi jako lepo da to da, i treba i cela Srbija da vidi, jel tako, tu predstavu, vaš projekat. Hvala vam puno što ste večeras bili sa nami. Još jednom pozivamo gledalce 27. jun, garaža, broj telefona, Ljubomir, ajde još jednom da pomenemo. Znači 063-1937-522. Tako je, tako možete da kupite karte ili, jel tako, direktno u garaži. Čestitam, zaista i divna premijera i gledala sam predstavu i dopada mi se. I onako, svako od nas može da zastane, da porazmisli, ima poruku dobru, ali to svi smo mi individue i svako će drugačije nešto da, jel tako, da doživi prosto. I naravno, radujem se, eto što će Beograd imati prilike da pogleda jedan dobar komad. Leto je idealan period kada možete da se odmorite uz omiljenu knjigu. U narednim minutima predlažemo vam šta biste mogli da čitate u ovom periodu i pogledajte koja su to jedna od najnovijih izdanja izdavačke kuće Laguna. Velika završnica trilogije o Stefanu Nemanji.
Treća u seriji knjiga o najpoznatijoj srpskoj vladarskoj dinastiji koja dolazi iz pera autora bestsellera Top je bio vreo i Konstantinovo raskršće. Nemanjići, U ime sina. Vladimir Kecmanović, Dejan Stojiljković i Vaša Laguna. Postoje sudbine strašnije od smrti. Beograd je jedini trag. Detektiv Max Wolf se vratio. Poslednja žrtva. Tony Parsons i Vaša Laguna. Ljubav jača od života. Sve je negde u nebesima već odavno zapisano. Nigde nemate. Jelena Bačić-Alimpić i Vaša Laguna. Moja sledeća gošća je mlada stipendistkinja Škole za talente. Ona je učenica trećeg razreda tehničke škole Drvo Art. Na njenom smeru pejzažne arhitekture ideje se rađaju u momentu inspiracije i nastaju divni aranžmani koji oplemenjuju prostor svojim razigranim životom u malom. To su različite boje, biljni i drugi materijali u dekoraciji koju odlikuje kreativnost, osjećaj za lepo i želja za ulepšavanjem interijera i eksterijera. Dizajn je oblast gde beleži svoje ideje koje se rađaju uz muziku. Večera sa nama Kristina Đorđević. Kristina, dobroveče, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Hvala ti što si večera sa nama i što pričamo o pejzažnoj arhitekturi. Ja mogu slobodno da kažem, onako kao laik, to je za mene jedna vrsta umetnosti. Pre nego što se dotaknemo te teme, kao što sam i rekla, ti si stipendistkinja Škole za talente. Na osnovu kojih uspeha je grad Beograd dodelio tebi stipendiju? Već 8 godina sam trenirala hip-hop u Beogradskom igračkom centru. Kasnije sam završila školu za manekene i fotomodele u Selektu. I onda kreće da se rađa ljubav, jel tako, prema pejzažnoj arhitekturi. I učestvovali si sa školom Drvo Art, jel tako, na raznim takmičenjima, raznim radionicama. Ono što je zanimljivo, ti si nam donala jedan cvetni aranžman. Koliko ti je bilo potrebno vremena da ga napraviš? Pa oko 35 do 45 minuta. Stvarno? Da. To onako deluje, moram da priznam, meni barem komplikovano, jer ja ne znam to da napravim. Koliko je važno da se uklopi biljke? Jel to uopšte bitno ili možeš onako ti praviš po sopstvenom nahođenju? Pa, donekle je bitno i ne baš. Radimo po određenim pravilima. Dobro. Pošto smo sada tek u početku, kasnije ćemo raditi slobodne aranžmane, imat ćemo slobodne teme. Lepo je, boje kombinuješ sama. Da, pa mi biramo materijal, nemamo određen materijal, imamo određen samo na takmičenjima. A ovako, mi sami. Da, crveno i belo. Lepo. Reci mi, koje su to? To je ruža? Ruža, kale i... Ovo belo, ne znamo. Dobro, i to su neke istorije. I lobor višnja. Dobro. I asparagus. O, lepo. Lepo si ti to i uklopila. I aspidistra. Eto, dobro. Nismo znali da se tako zove, ali eto, sad smo nešto naučile. Reci mi, da li te, eto, drugarice ponekad zamole da im napraviš neki aranžman za neke proslave, za rođendane, možda za svadbe, za Biedermajer? Pa, da. Veruju u tvoj ukus. Veruju, da. Dobro. Reci mi, malo prije sam napomenula da škola Drvo Art je učestvovala na raznim takmičenjima, je li tako? Da ste imali i razne radionice. Ti si donala nešto jako zanimljivo. Da. To je lopta. Međutim, ovo drveno i sa kanapom, ja nisam iskreno znala kada si donela. Nisam shvatala šta je u pitanju. To je sada stolica, je li tako? Da. A u početku je bio držač za loptu. Atom je nastao 2011. godine u radionici dizajn igralište. Dobro. Mnoge škole iz Evrope učestvuju u tome već 9 godina se to održava kod nas u školi. I to su tako učenici napravili? Da, učenici su to napravili. Dobro, hoćeš da nam pokažeš, jel možeš da uzmeš, da nam pokažeš kako je to bilo u početku, ne moraš da ustaješ, kako je to bilo kao držač za loptu? Da. Znači, to je drvo, jel tako? To je kanap? Da. Dobro. Ovo je napravljeno inače od bukve. Dobro. Običan kanap. Da. Lopta. Sad ću polako nekako, da. Ne, mnogo je zanimljivo kada si donela, meni je to toliko bilo. Da, eto, to je sad držaš za loptu, a malo je stolica. Dva u jedan, je li tako? Da.
Odlično. Znači, radite, osim što se bavite, ali tako, i cvetnim aranžmanima, uopšte pejzažom, arhitekturom, postoje smerovi koji se bave upravo ovim. Da, izrada nameštaja. Izrada nameštaja. Divno, talentovani ste, talentovani ste, bravo. Ali eto, kao što si rekla, niti puno vremena potrebno da bi napravila jedan cvetni aranžman. Nekako mi se čini da je to najvažnija ideja. Pa, možda. Ideja, mada, odabir biljke. Obično ne možemo odmah da zamislimo to u glavi pa da to izgleda baš tako, nego kad vidimo što imamo od materijala, onda napravimo. Onda napravimo, tako vidimo da. Kako se uklapa, kako bi trebalo da stoji. Dobro, ti si nam donala i neke fotografije, gledalci će imati prilike da pogledaju šta si ti još radila. E sad, spomenuli smo naravno da uopšte škola drvo art učestvuje na raznim radionicama i imate i naravno i takmičenjima i svaka čast, učenici imaju dobre rezultate. Posle srednje škole planiraš šumarski, pretpostavljam šumarski fakultet. Da, da, da. Dobro, bavila bi se, jel tako, da. Pejzažom, arhitekturom. Kako sebe vidiš u budućnosti, kako sebe vidiš za 10 godina? Kao inženjera pejzažne arhitekture, planiram da upišem šumarski fakultet, smjer hortikultura, da. I tako. Lepo, onda ćeš nam ti uređivati prostor. Da li možda više voliš eksterijer ili interijer? Pa ono, jedno i drugo. Jedno i drugo, dobro, podeljena su mišljenja, dobro. Pored pejzaža arhitekture, kao što sam i rekla, voliš i muziku, bavila si se plesom, pored, jel tako, napomenula si hip-hop, jel tako? Da. Jel to malo onako kada kažemo hip-hop za jednu devojku, jel to nije uobičajeno kod nas, koliko uopšte takva vrsta plesa i popularna u Srbiji? Pa, i donekle jeste, nije baš, ali se trudite da je stavite, jel tako, da je postavite na mesto koje pripada. Dobro, uglavnom ti si jedan veliki kreativac, evo imamo tvojih ruku delo, to je samo nešto što si napravila i kao što ste videli gledalci, 30 do 40 minuta je potrebno, meni bi sigurno trebalo 2-3 sata, ali dobro, zato si ti ekspert u tome. Hvala ti puno, Kristina, što si večeras bila sa nama, ja ti želim puno uspeha u daljem radu i naravno vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Dragi gledoci, u narednim minutima pogledajte koje su to filmska ostvarenja stigla u domaće bioskope. Tu crois qu'on va se faire choper? C'est impossible. Plus rien sera jamais pareil. Non, reste ici, on sort pas, tu le sais. C'est juste que je savais pas que j'étais capable de faire un truc comme ça. Et là, j'ai la trouille. David, tu crois que je commence à flipper? Faut rester calme.
of human history has led to this moment. The irony is we created you. And nature has been punishing us ever since. This is our last stand. And if we lose, it will be a planet of apes. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sljedeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijatno!